Dobro nam došli. Ovako se nazdravljalo, ne baš na srpskom, ali na bečkom carskom dvoru. Ovo što smo mi probali zove se bermet, posebna vrsta vina napravljena po posebnoj tehnologiji u Srbiji, na Fruškoj gori u Karlovcima. Naš današnji gost je, po mom mišljenju, najčuveniji proizvođač bermeta na svetu. Gospodin, iako je ovako obučen da liči na sremskog paora, ali stvarno gospodin, Nenad Aleks Bermet od oca Aleksandra Ratkovića. Jesam sve lepo rekao? Jeste. Jeste dugačko, ali njemu tako piše i u pasošu. A pošto je tražen po svetu i putuje, i ovi ostali moraju da kucaju tako u pasošu, da bi ga stvarno poznali pod pravim imenom. Zašto je tako ime sebi upisao? Čućemo večeras. Pa vidite da kažem, bermet je jedan čaroban napitak sa obronaka Fruške gore, koji su prvo radili u manastirima popovi i bila je uskršnja i božićna varijanta. Prilikom berbe u bure se stavljalo red trava, red grožđa, pa se zalivalo sa mladim vinom i to je ostajalo do Božića. Za Božić se otvaralo bure i 2/3 te čarobne tečnosti iz bureta su pili velikodostojnici. Onda se one 2/3 nalivalo sa novim vinom i ostavljalo se za Uskrs. Uskršnja varijanta je bila i za onu ostalu raju, što bi se reklo. 400 godina ima neka tradicija na obroncima Fruške gore što se tiče bermeta, a pre jedno 200 i nešto godina je bermet izašao iz manastira, izašao je iz crkava i eto, sticajem okolnosti, neki Karlovčani su napravili bermet i bermet, zahvaljujući jednom naredniku koji je bio gost u Karlovačkoj jednoj kući, jednog dobrog domaćina, domaćin mu poklonio jedan akov bermeta. Narednik je bio vrlo blizak sa Marijom Terezijom i odneo je akovi pokloni Mariji Tereziji akov bermeta sa napomenom da je to jedno lepo, zaista izvanredno piće. Kad je Marija to probala, ona je pozvala narednika i rekla mu, idi u Karlovce, donesi još. Vratio se kod domaćina, međutim, domaćin kaže, ja bermeta za ovu godinu više nemam. Vrati se on kod Marije i to ispriča i onda je stigla jedna uredba da svi koji sade vinograde i rade vino na obroncima Fruške gore, a to je bilo, na ono što se kaže, između dve Austro-Ugarske i Turske, da su oslobođeni vojnog roka sadnjom vinograda. I tako se to desilo, na primjer, da moja supruga Ljiljana Bilogrlić potiče iz porodice Galečić, a prvi pisani dokument 1702. godine Galečić knez je imao u Maradiku i Krčedinu vinograd. Jer taj deo poteza je bio Golubinački, atar se zvalo, i tu su seljaci iz Golubinaca imali svoje vinograde i sadili, pravili vino. Tako da ta priča o bermetu zaista je dugačka kod nas i prvi pisani dokument 1731. godine kada je traženo od mitropolita iz Karlovaca da za Beč ode bermet. Bermet je inače putovao šajkama nekih 62 dana prema Beču. Šajke, to su oni čamci koji su upirali od obalu. Mislim, mukotrpno je to bilo danas u ovoj eri, mislim, tehnike i svega, prosto nezamislivo da to može tako da se dogodi. I pijući se na dvoru kod Marije Terezije, bermet je tako prošetao i ostale dvorove, bio je i na engleskom i na ruskom dvoru. Sad mi tu imamo neka saznanja, imamo neka dokumenta u Karlovcima, u muzeju i na osnovu moje zaštite bermeta
Ja sam 2006. godine zaštitio robni žig Bermet Alex. Tada je zadruga Bermet u Karlovcima imala i elaborat o Bermetu, međutim, naše ministarstvo nije bilo dovoljno brzo, nije uradilo ono što je trebalo da se uradi, ali eto, moja neka vizija je bila da zaštitim Bermet Alex na domaćem i na inostranom tržištu, jer sam računao sam da ću jednog dana izaći iz Srbije sa njim i da na neki način Bermet bude i poznat. Ja sam to uradio i onda drsko, posle nekog izvesnog vremena, sam i na moje ime dodao Bermet Alex, tako da danas, eto, meni dugačko ime i prezime. Imao sam problema kod izdavanja pasoša, nema kockice u pasošu. Ja treba da se odreknem nečega, ja neću ničega da se odreknem. I zahvaljujući toj mojoj zaštiti robnog žiga kod Republike Srbije i u Evropskoj uniji, u Ženevi, Republika Srbije je 2011. godine uložila prigovor na zaštitu Hrvatsku. Hrvati su hteli da zaštite samoborski Bermet. Najnovija informacija od Darka Jakšića je da smo dobili tu zaštitu, da je Lisabon usvojio kompletnu priču i da je priča naša i da Evropa 8 zemalja je prihvatilo. A zna se, ako 2 zemlje u Evropi prihvate nešto, onda se to smatra da je cela Evropska unija prihvatila. Tako da, nadam se da će Bermet ostati naša priča. Sticajem okolnosti, ja sam pre jedno 2 nedelje bio u Mariboru na sajmu vina i preko puta mene je bio sto na kome je bio hrvatski proizvođač iz Samobora sa Bermetom. Ja sam mu otvoreno rekao da njegov Bermet ne može da bude uopšte u klasi desertnih vina, jer je pelin dominantna priča. I u našem Bermetu, karlovačkom Bermetu, ima pelina, ali nijedna od tih trava koje se nalaze u Bermetu ne sme da bude dominantna i ne smete vi na prvi gutlje da osetite peline ili karanfiliće ili bilo koju od tih 22 trave, na primjer u crvenom Bermetu, u belom Bermetu ima 15 trava. Ja sam mu rekao, gospodine, vaš Bermet može samo bude pelinkovac u nekoj blažoj formi, 17% alkohola. Naš Bermet je potpuno druga priča, gde vi ne možete da osetite, kad probate, ne možete osetiti pelin u toj varijanti kao kod vas. Sticam okolnosti, ja sam bio i u St. Andreji na festivalu Bermeta, gde su Mađari organizovali festival Bermeta koji se zove Rad Sirmeš, srpski Bermet, znači nisu oni hteli da ga svojataju, da je to njihovo, ali da su to Srbi doneli u Mađarsku svojevremeno. I bila je akademija na kojoj sam ja imao, da kažemo, svojih 5 minuta, da kažem da se ta 3 Bermeta, znači karlovački, samoborski i Rad Sirmeš, St. Andrejski Bermet, drastično razlikuju, svaki je na svoj način i nijedan ne može drugome da prkosi, da pravi konkurenciju. Hoćete malo da nam bliže objasnite u čemu je razlika između Bermeta i običnog vina? Pa vidite, obično vino, hvala Bogu, danas ima vina velika lepeza. Vi, kad pogledate to vino u čaši, vidite njegovu boju. Kad ga pomirišete, osetite miris vina. Vi tu sad možete da u tom mirisu prepoznate neku od voćaka koja može da simbolizuje to vino. Gutlje, receptori se nalaze u ustima, mogu da osete lepotu tog vina. Kad progutate, onda dah vratite nazad, da bi puni efekat bio da se zna šta ste vi progutali. To je kod običnog vina. A kod Bermeta, vi kod Bermeta imate da u belom Bermetu ima 15 začina, 15 trava, u crvenom Bermetu 22. To je ono što sam malo pre rekao, da nijedna trava ne sme da bude dominantna. Ja sam sa mojim belim Bermetom 2007. godine u Mađarskoj dobio šampionski pehar na 3. evropskom prvenstvu, gde su žene isključivo degustatori. 7 ekipa po 7 žena je probalo Bermet.
ja imam jednu onako malu frazu, kažem, ja nisam bio tamo. Niko nije mogao da vidi ni mene, ni moje brkove, ni moju nošnju. Ali ja imam jednu noćnu moru danas. Ja sanjam te žene, jer one su bile na kolenima kad su meni davale taj pehar. Šta bi se desilo sa mojim sremačkim polama? I kad se probudim, pored mene je Sremica, moja Ljilja, meni dan počinje ujutru 3 sata. Znači, dobio sam taj šampionski pehar, Toka je bio ispod mene, 4 puta zlatan u Mađarskoj, za mene, jednog malog proizvođača sa ovog brdovitog Balkana, je to zaista jedno veliko priznanje. I zahvaljujući tom Bermetu, a i pre mene su sigurno mnoga srca pala i mnoge žene su bile osvojene. Jer je Bermet jedno, kako vam kažem, jedno lepo, prijatno piće. Zavodljivo. Zavodljivo. Ili, da kažem, po ovom novom afrodizijak. Piće u kojem treba uživati i koje se pije u društvu dvoje, u nekim lepim trenucima. Bermet se žvaće, ne guta se. Uživa se svakim zalogajem, vi možete da osetite njegovu lepotu. Svakim zalogajem, ako imate dobre receptore, možete da u nekoj priči negde prepoznate od nekih od začina. Nećete sve prepoznati, ali sve zavisi od vaših receptora. Ja sam moje receptore izgoreo sa ljutom paprikom i pijenjem sirćeta i feferona, pa danas to ne mogu baš tako precizno da ocenim, ali onaj ko ne puši, ko ne konzumira alkohol, ko ne jede ljuto, ko je sačuvao receptore, on može osjeti do tančina lepotu ovog proizvoda. Plus onih 17% alkohola za razliku od normalnih 11-12%. A vidite, da vam kažem, u Bermetu ima 17% alkohola i ima neprevrelog grožđanog meda. To je voćni šećer koji je od smokve, suvog grožđa i od šire. Kuvane, koncentrovane šire. Taj voćni šećer koji nije prevrio, kasnije u stomaku kreće posle jedno sat vremena da radi i zato se kod nas u Sremu kaže kreni, stići ću te. Znači, na vreme da se krene da bi došao do kuće trezan. Kakvi su planovi? U Srbiji ste već dovoljno poznati. Vi ste postali jedan, evo vidimo ovdje jednu malu statu, jedan poznati lik. Brendirali ste i svoj izgled, ne samo svoj brend u vinu. Tako da kažem, za Srbiju stvarno više nije potrebno da vas niko propagira. Kako je to sa inostranstvom? Pa vidite, da kažem, moja figura je suvenir Srbije na Oplencu, turistički cvet Srbije, a ja sam onda cvetić u toj celoj priči. Ja sam prošle godine u Mariboru na splavu na Dravi kršten u Frančeka. Tako da, ako bi i tu krštenicu priložio ovom mom imenu, bilo bi zaista mnogo dugačko. A zašto? Momak iz Maribora je napravio jedan lep spoj. Bermet je bio na Titaniku, Bermet splav na Dravi. Splavovi sa Drave su išli do Carigrada, nosili drva. U povratku iz Beograda su nosili u šljivu i iz Karlovaca nosili Bermet. Tako da je Bermet i splavovima na Dravi stizao do Maribora, do Austrije. I momak je napravio tu jednu lepu priču, jedan spoj. Ja sam bio prošle godine 2 dana, napravio sam prezentaciju Bermeta i sada očekujem u februaru mesecu ponovo jedno gostovanje u Mariboru. Neću o tome mnogo da pričam dok se to ne dogodi, a nadam se da februar će biti kruna svega i da će Bermet krenuti prema Sloveniji i prema Austriji, jer je takva priča napravljena da jednostavno nećete moći da odolite, a da ga ne kupite. Ideja Slovenca Bojana je savršena, mislim. Ja sad razmišljam kako tu ideju da sprovedem kod nas u Srbiji, koja nema novaca. Kod nas je malo problem novca. Naći će se.
Jer vidite, Bermet je skup proizvod. Nije svakodnevni proizvod i ne pije se svakodnevno. On se pije zaista u lepim i dobrim trenucima. Služi u 90% slučajeva kao poklon za rođenje, za krštenje, doktoru i tako dalje. Tako da imam ja dosta kupaca koji kaže, ja sam kupio pre 3 godine, nisam ga otvorio. Pa kažem, čoveče, ja sad zaista ne mogu, meni se zaustavlja proizvodnje, što ti ne piješ. Ali, zahvaljujući nekim mojim putovanjima i šetanjima po ex-Jugoslaviji i Mađarskoj, ja se nadam da će, ja sam bio čak i u Kini na sajmu hrane i pića, nadam se da će Bermet biti i jednog dana, mislim, u skorije vreme i izvozna priča i da će to otići daleko. I veliki srpski brend, nadamo se. Pa da vam kažem jednu stvar, mislim, nažalost tu Srbije nema, mislim, kao države ne pomaže ništa, ali ovo do sada što sam uradio sam sve ja samostalno i mnogo me to košta. Čak je i rat u kući, mislim, zašto ja toliko ulažem u tu celu priču, ali sam jednostavno stavio sebi cilj, jer sam bio jednom prilikom na jednoj promociji jedne knjige u Zemunu, kada sam ispričao ukratko priču o Bermetu i kada sam rekao da sam evropski šampion, a pre toga sam rekao da je to autohtono piće Fruške gore, meni jedan iz publike kaže, pa gospodine Brko, ti čim si autohtono piće Fruške gore, čim si evropski šampion, ti dalje treba da ideš više nigde, ti si šampion galaksije. Znači, ovo je naša fruškogorska priča i mi je moramo, a ja sam sebi dao zadatak, da ću je i ja sprovesti i da ću napraviti od nje brend. Usput, ja ću biti brend u toj priči. A mi ćemo da pomognemo maksimalno u tome. Dobro nam došli, kad god došli. Bolje vas našli. Zdravlje.